Dobar dan, poštovani gledalci Srpske naučne televizije. Ja sam Lazar Janošević. Nalazim se u restoranu Korto, gde je u toku izložba reciklaža igre umetnika Ivana Kocića. Vidimo da vaše dela nastaju kombinacijom delova dečih igračaka. Možete nam reći nešto više o tome i o samoj tehnici asemblaže? Pa za početak da kažem da se tehnika zove asemblaž, sama reč kaže da je to spoj različitih predmeta. To je jedna vrsta mozaika, trodimenzionalnog. U ovom slučaju ja sam se krajem prošle godine odlučio da napravim nešto novo, nešto interesantno, se poigram dečijim igračkama. I kroz ovaj projekat sam pokušao da spojim nekoliko svojih želja i misije koje imam. Znači da se obratim najmlađima, koji su nosioci budućnosti ovog društva, da ih upoznam sa reciklažom i da im pokažem da reciklaža ne mora da bude dosadan i naporan, monoton posao, već može da bude vrlo kreativan i zabavan. Da kroz reciklažu ne moramo da dobijemo samo sirovine klasične kao što su plastika, staklo ili metal, već da od postojećih predmeta napravimo neke nove predmete, pa čak i umetnička dela. Zbog čega je izložba dobila naziv reciklaža igre? Pa, dvojako značenje ovaj naziv ima. Prvo, ovo je, korišćene su igračke i to su predmeti koji nam pomažu da od detinjstva razvijemo svoje motoričke sposobnosti, da odrastemo na kraju u osobe kakve jesmo, u individualne ličnosti. Upravo zbog toga tema asemblaže jesu portreti koji su fizički reprezenti naše psihičke unutrašnjosti, a sa druge strane hteo sam da pokažem kako odrasli mogu da se poigraju tim starim igračkama, odbačenim, i da prosto u sebi recikliraju tu sposobnost za igrom i želju za igru. Zbog čega su baš portreti glavni motivi vaših slika? Pa evo, kao što sam rekao, od najranijeg detinjstva, kroz igru, pa i korišćenjem ovih igračaka, mi razvijamo sebe kao ličnosti, razvijamo svoje psihomotorne sposobnosti i na kraju se razvijamo u osobe kakve smo danas, fizički reprezenti, fizički prikazi naših ličnosti su ti portreti. Ja sam izabrao konkretno da to budu ženski portreti, zato što je to neki prirodan nastavak mog prethodnog rada, figuracije i ženskog portreta. Da li možemo vaš likovni izraz uporediti sa radom Andy'a Warhola i pop artom? Pa, u velikoj meri ima veze sa pop artom, pre svega zato što se koristim tim snažnim bojama, osnovnim bojama, a i prosto sam prirodno bio naveden da ih koristim zato što su igračke obojene jednostavnim, jarkim, osnovnim bojama da bi privukle dečiju pažnju. Da li planiraš da u budućnosti otvoriš neku školu za mlade ljude? Pa do sada, tokom juna meseca na Mixa festivalu imali smo jednu sjajnu radionicu. Trajala je samo jednog popodneva, ali je bio veliki odziv dece i njihovih roditelja. Napravili smo zajedno jedan asemblaž. Prvo smo popričali o tome zašto je igra bitna, zašto je važna za nas kao ljude, kao osobe. Pričali smo o tome da li je bitnije za nekoga da ima igračku ili bitnije da ima najboljeg prijatelja, i tako sam polako na taj način uveo decu u razmišljanje o pravljenju nekih umetničkih dela od recikliranih materijala, u ovom konkretnom slučaju od igračaka. Deca su se sjajno snašla i ja sam bio iskreno iznenađen brzinom kojom smo napravili, dovršili u stvari jedan od asemblaža, tako da definitivno u budućnosti planiram da nastavim sa time, a i ove izložbe su same po sebi jedan od načina da doprem do najmlađih. Da li je moguće da vaš rad ima perspektivu u našoj zemlji? Naša je obaveza da se trudimo i ja sam oduševljen radom između ostalog vaše televizije, zato sam vas i kontaktirao, i jako mi je drago da ste se odazvali na moj poziv, zato što smatram da imamo u neku ruku, barem u jednom delu, slične ciljeve, odnosno da obrazujemo mlade i da se pozabavimo kulturom i naukom koja je u ne baš blagom
mogu da kažem, čak i ozbiljnom padu kod nas u zemlji. Možeš nam nešto više reći o samom procesu rada? Pa, proces rada je počeo u decembru prošle godine i trebalo mi iskreno da budem mesec ili dva dana da ja pronađem način da ove asemblaže privedem kraju, odnosno da ih izvedem. Bilo mi je jako teško da pronađem vezivo, odnosno lepa kojim bi lepio igračke. Trebalo mi je neko vreme da shvatim da su asemblaže prilično teški i da bi bilo dobro da te igračke rastavljam na osnovne delove. Tako da neko iskustvo stičem još uvek se tražim u tamo. Da li možemo da kažemo da su ova vaša dela vesnici nekog novog likovnog pravca? Pa sasvim slučajno, ali na moju sreću jako su originalni radovi. Ja sam po izradi prvog pokušao da nađem nešto slično na internetu u svetu i moram da priznam da sam našao nekoliko ljudi koji se bave izradom asemblaža, ali niko od plastike i od recikliranih dečjih igračaka. Tako da sam, mogu da kažem, slobodno ponosan što su vrlo originalni. Ja sam Predrag Brajević, direktor preduzeća pod čijim pokroviteljstvom posluje Korto, ugostiteljski objekat u centru Beograda, u Nušićevoj. Danas otvaramo izložbu Ivana Kocića, što je već treća izložba ove godine koja se otvara u Kortu. Iako tek ugostiteljski objekat, mi želimo da našim sugrađanima i gostima približimo umetnost i to onu koja baš treba da izađe na ulicu i među ljude i da im priđe. U prethodna dve izložbe bile su izložbe naših poznatih fotografa Voje Pešterca i Mihajla Radičevića, a danas imamo izložbu Ivana Kosića, koga smo upoznali, čiji su nas asemblaži ovom prilikom izuzetno privikli i oni su izuzetno zanimljivi i inteligentni. Utoliko takođe garantujemo da ćemo u buduće nastojati da nađemo zanimljive i pametne i uzbudljive likovne umetnike koje ćemo okačiti, to jest izložiti negde gde on, u prostore koji nisu klasične galerije i klasični umetnički prostori, već upravo među ljude. Ovo da prođe mesečno oko 10.000 ljudi, znači oko 10.000 ljudi imaće priliku da vidi ono što je Ivan Kotić napravio. Ja mu želim i verujem da će on napraviti veliki, solidan, izuzetan uspeh sa ovim svojim radovima. Kako ste došli do ideje da kao privrednik promovišete kulturu, tačnije umetnost? Utoliko što sam i ja u jednom smislu umetnik, a u drugom smislu umetnost i privreda uvek su sarađivale, tako da je to umetnost na jedan način obogaćuje ono što vi nudite u nekakvom, ili u prostoru, ili pričom. Znate, ne postoji privreda bez jedne vrste umetnosti. Da li dizajna, da li samog stvaranja proizvoda, da li priča oko tih proizvoda i objekata. Ako pogledate, danas najveće multinacionalne kompanije nisu samo proizvođači multinacionalne kompanije, već proizvođači priča i dizajnerskih efekata i umetnina. Znači, mislim da u Srbiji to još nije poznato, ali neki od najvećih kompanija na svetu i najveće su mecene umetnosti i umetnika u svetu. Od, recimo, ne znam, od Googla pa sve do Microsofta ili drugih kompanija. Vidimo da kod vašeg loga stoji slogan Art and More. Da li je to slučajno? To je deo koncepta. Korto kao koncept ima u sebi još neke sadržaje. To je Music and More, Food and More, Art and More. Znači, on nije samo kafeterija, već kafe, restoran koji povremeno nudi muzičke sadržaje, događaje, koncerte, a takođe nudi jednu onako ponudu simpatičnu jela i onoga što je pristupačno i drago ljudima, što ono ljudi vole da jedu. Prosto, znači, mi imamo nekakvu ambiciju da ne budemo prosta kafeterija, već da budemo nešto više od toga. Hvala. Odlično, hvala puno.